Da. I ništa, odvezeme on, da kažem nešto o Draganu. A? Dragan je bio sušta suprotnost od Zorana, baš sam pričao kolegi dok sam malo vas čekao. On je bio onako povučen čovjek, ne da je bio stidljiv ili nešto, nego tako, jednostavno čovjek koji je bio u nekom svom svetu, on je volao da svira harmoniku. Mislim da je bolje svirao se ne ljuti Zorane. On je puno i vežba, on je stalno svirao tu harmoniku, volao tako da čita, da spava, kako kaže Zoran, nekako je bio stručnjak za starije žene. I Zorano je bio isto ekspert za žene, on je, ali nije preferirao starije, mada je mogao i s njima da lako, nego tako, ipak gledao neke mlađe drađe. I sad on je, kažem, bio jedan čovjek okrenut sebi, ne bi vas ništa prevario, da vas slaže nešto, da vam obeća, on se odmah i ograđivo. I ovde, kad bio kod mene, kaže, ako dođeš, ja vam pustim da spavaš, ja vam, niti znam tamo neke ljude, mislim, odmah je, nije ne obećavao ništa. Ispričao je kakav jeste. I ništa. Dovedao mene Zorana kuće. Zoran je imao jednu kuću ne mogu se setim kojem deo u Los Angeles, ali bi bio lep deo. I imao je jednu veliku dnevnu sobu ogromnu i gore su bile sobe. A on je jedan od ljudi koji vole podjednako i Ameriku i Srbiju. Većina ljudi uopšte ne voli ni Ameriku i uopšte ne samo Ameriku, nego ne voli inostranstvo. Jer ako ste vi odrasli ovde, živeli nekako to, nikad se tamo ne naučite i vratili bi se ovde, ali nemate pare, upali ste u kredite, možda i u dugove, možda ste u nekom minusu, ovo. Ali ne, Zoran je imao mogućnost da dođe, on je pričao bio da je i dolazio ovde i živo 2,5 godine, ali ne može novac da zaradi, onda se vratio tamo. I on je imao recimo po zidovima naš ćilim, pa ne znam, ovo, šajkača, ovo, ali onda sad i američke simbole i tako. Podjednako voleo i Srbiju i Ameriku. I tu se poljubili, pozdravili i onda on šta se dešavalo po Americi, ja mu ispričam ako koji vam. I on kaže, dobro, ajte, spavaj tu, pa ćemo sutra da vidimo dalje šta ćemo. I sad, ustanemo sutra, ja i on, i on je imao jedan mali kamion, nešto kao Tamić ili tako nešto malo veći, ali on je u taj kamion ugradio jedan motor od Chevrolet Camara, kao ova devojka što je, to je bio sportski auto, to je izuzetno bio jak motor. I on je odlazio po radnike, bilo jedno mesto u Los Angelesu da su dolazili ti fizikalci, to su bili Meksikanci, jer ima 2 miliona Meksikanaca u Kaliforniji, kao kod nas nekad što je bilo kod Vuka radnika. Jeste, e, da, e, tako su, sedeli su, da, je, u parku. E, da, e, tako i ovi sedi i čekaju. E, on je imao svog Meksikanca i kaže, ne vredi da primim, kaže, naš. Evo, ja sad tebe da zaposlim. Da, on je počeo da se bavi građevinskim poslovima, s tim da građevinski poslovi to su drvene kuće, znači nije da nešto zida, nego drvenarija, zamena vrata, prozora i tako te neke opravke, još nije bio otišao dalje, kao kasnije. I imao je svog Meksikanca i ubacio njega u prikolicu, a on je bio, imao neku, bio jako dobar vozač. I on je vozio, i nešto bio dobar i pouzdan, ima ljudi koji su dobri vozači, polagano voze, on je volao baš brzo da voze. I onda pokaže na jednoga tu, ima neki sportski auto, sad kada je ostavimo ovo, on ne zna šta je bilo, Porsche ili nešto baš, pa deće ti s kamionom, vidiš kakav ja motor je, ne može, i mi ga, i počnemo se trkamo, i sad ovaj s kamionom, leti kamion, leti ovaj, sad on jači motor, ali ne sme toliko da prekorači brzinu, onda je izvorano i seče, milje trake, ma to je bilo ludačka volja. I kako?